dobar dan, Kapio je tu. Kapio je tu, jutro su mi vratili. Sinoć su uzeli momci i vratili su. I kakav je to običaj ovdje kod nas u selu? Pa svaka mlada devojka koja je u kući, momci dođu i uzmeju kapiju. I šta to znači, da će da se ona... Pa da će da se uda ove godine sljedeće. Naprimjer, ako se neki momak sviđa, mislim, ako se sviđa neku momku, onda uđe i uzme kapiju. Pa jel znaš ko ti je skinu kapiju? Pa ne znam. Kući sam bila, spavala sam, ne znam. Pa ili ima neka simpatija? Pa ima, ne znam ko je mogu da dođe. A kapije momci nakon krađe penju na Sims zadružnog doma preko puta seoske kafane, sa čije terase potom gledaju kako očevi braća devojaka dolaze da ih uzmu. Obično momak koji voli neku devojku, on ju skine kapiju u znak kao neke ljubavi, pažnje, da zna da brati malo pažnje. Na, drvo se zakači, da se ne može nađe, zavisi kakva devojka, ako je dobra devojka. Nema je kapija više. Koja kuća ima devojku za udaju, toj devojci se skida kapija, znači da treba da se udaje. Ne znam nije kako da ti kažem, s jedne strane je dobro, s jedne strane nije. I tako. Običaj skidanja kapija u ovim pomoravskim selima potiče još iz srednjovekovne Srbije, jer legenda kaže da su se ovde upoznali car Lazar i carica Milica. Ovde su nekad car Lazar i carica Milica ljubovali, pošto se zove ljubava, tu su vodili ljubav. To je stara tradicija skidanje kapije, da ima ko neko za udaju devojku. Da, sam imala devojku, možda bi našli bi se majstori za nju. A ili iz vaše kuće neko skidao ranije? Moj sin kad bio momak. Jeste, što da nije. I nosili su na domu travu, detelinu, livadu, svud, bacali kapije. Devojaka je u selu sve manje, pa momci poslednjih godina kapije kradu i udovicama i lepim udetim komšinicama. 50-ak ograda noćas je ostalo bez kapija, a do narednog Đurđevdana će se prepričavati da su ove godine bez kapije ostali mlada medicinska sestra iz lokalne seoske ambulante, ali i popadija.